One kurveštije, lako je crna zemlja. Ta sramota u ovoj kući traje od kad je nju pokojni Rajko ovde doveo. Veliki je on ratnik bio, ali ženu. Ženu nije umeo da izabere. Od kad Rajka nema, kuća propade bez muške ruke. I zato se ti nama došao. Bog te imenovao. Sada nam brige više nema. Sine, ti više nemaš samo domaćinske obaveze, nego i očinske, ali jeca naša, dobro dete, osta i bez oca i bez majke, ko nahoče. Babina, Alisa u zemlji čuda, a Rajka smrt potrefi baš, eto kad je trebao da ćerki pokaže da nije samo otac, nego i muškarac. Mesto njega si ti nama došao. Zaradio si čast da našoj jeci uslišiš devojačku pričest. Ženu od nje da napraviš. Kao što je od mene moj pokojni otac napravio. Sad ću ga odsečem, skotovim, mamu vam jebem. Miloše, ne, Miloše.